Predstavnice gradskog odbora POKS-a sazvale su ponovo konferenciju za medije kako bi ovog puta ukazale na problem stare čaršije Tešnjar, kao i njihovi stanara, ali i ugostitelja i privatnika koji imaju radnje u ovom delu grada. Njihove žalbe su mnogobrojne, navešćemo samo nekih 6. Jedan deo stanovnika se izborio da se više ne koristi elektronska muzika, već samo akustična. Šta se desilo nakon toga je već da je jedan lokal zatvoren, tu su bila 3 zaposlena radnika. Znamo da trubači, oni su isto spadaju akustičnu muziku i oni stvaraju jako veliku buku. Naveli su nam da je dolazila osoba iz opštine koja je koristila aparat koji meri decibele buke u njihovom lokalu i da nije bila toliko ni stručna, već tom prilikom oni su pogasili sve u lokalu, a i dalje je prisutna bila buka koja se najviše odnosila na šetače sa same ulice. I upućivani su da plate od svom trošku, u Šapcu neka privatna firma ima, da dođe da dobiju sertifikat na osnovu koga bi mogli da puštaju i do koliko decibela tu muziku. Znači, možda je i bolje da bude i elektronska, ali da se snizi taj glas, da ne bude, ne znam, kaže ide do 80 decibela, to stvara već buku, da bude negde do 36, tako su mi, u stvari kafeđije tako rekle. Znači, to već može da se smanji. Jer sada oni imaju još jedan problem, oni su ostali bez gostiju. Crvena zona je, znači, u Tešnjaru, ali crvena zona je i Knez Miloševa ulica. I sada su se mladi iz Tešnjara preselili u Knez Miloševu ulicu. I oni kaže, ako važi za nas da zabrana, da onda važi i za Knez Miloševu ulicu. I smo isto svi u crvenoj zoni. Apsurd je da je bilo i dozvoljeno parkiranje od Bobovčeve do vrha ulice Tešnjaru, dok prvi deo Tešnjara nije bio dozvoljen. Mislim, to nije bilo logike, ulica je cela je Bobovčeva ulica, ovo je Tešnja. Znači, ako nije dozvoljeno u jednom delu, zašto bi bilo u drugom? Do pre izvesnog vremena kažu da je svaki četvrtak Tešnjar dolazio vidrak i čistio ulicu i sve je bilo u redu. Sad zadnje vreme, kaže, ne sećaj se kad je očišćena ulica, a problem je stvarao kad krenu kiše, onda se ta voda sliva iz poprečne ulice Kneza Jovice i Bobovčevu i sa sobom sa bajera nosi nečistoću i sve i zapušava te slivnike i stvaraju se bare što onemogućavaju prolaz kroz Birčaninu ulicu. Zatim, jako je loše i osvetljenje. Naročito deo, opet, taj vrh Tešnja je problematičan, od Belog mosta do vrha, samo po koja fenjer radi, 3-4 neka fenjera samo rade, i onda su se preduzetnici, stanovnici, o svom trošku organizovali, stavljaju određene neke reflektore i fenjere da bi se malo bolje videlo, jer odaje utisak malo nebezbednog kraja, mrak je, jer je baš zbog lošeg tog osvetljenja. Potom imaju jako lošu komunikaciju sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture, koji nema dovoljno ni sredstava i za sve ih upućuje na Republički zavod. Šta je tu problem? Pa problem je, pošto su većina zgrada, čak preko 80% tih objekata je u jako lošem stanju i kada stanovnik ili preduzetnik želi sam da obnovi ili nema sredstva, i što je jedan veliki problem bio baš za jednog vlasnika zgrade koja se nalazi na ćošku kad se ide iz Birčaninove na pijačni kej. Tu je veliki problem bio da nađu majstore. To je pogotovo za tu krovnu konstrukciju, za te grede. To su radili pre stari neki majstori koji su ili u penziji, nisu ni u mogućnosti više da rade. Znači, već je čak problem naći majstora nego pribaviti ta finansijska sredstva da se adaptiraju te zgrade. Potom, kad sam već i pomenula, kod filmske industrije, oni su do pre izvesnog vremena bili u obavezi da pismeno obaveštavaju preduzetnike i stanovnike kada će biti zatvorena ulica.
Sada su u obavezi samo da pismeno obaveste opštinu. I tu nalazimo do problema gde kafeđije ne mogu, na primjer, da nabave na vreme svoju, da obave nabavku i da, da mogu normalno da rade uveče sa gostima najčešće. I sledeće što želimo da kažemo je da list Napred još davne, 68. godine, objavio je da je bila formirana komisija za adaptaciju tešnjara i nakon 56 godina ništa nije završeno. Što kažu da su po 2-3 objekta sanirali svake godine, sad bi danas bi naš tešnjar bio kao i ulice u okruženju Bit Pazar ili Baš Čaši ili Skadarlija. Preporuka je da se, da se uradi neki adekvatan plan na republičkom nivou, već, jer već očigledno da naša opština nema dovoljno sredstava da se adaptiraju sve zgrade koje su u tešnjaru. I samo još jedna zanimljivost je što možda mlađe generacije i ne znaju da je sredinom 90. godina prošlog veka Bobovčeva ulica je izvađen okrugli kamen i ona je sada zamenjen je pločama, kockastim ovim pločama. I od tada su te ploče često je bila njihova i rekonstrukcija i popravljane su. A dok okrugli kamen je ostao na trotuaru i ulici Pijačnog Keja, onaj deo od poslastičarnice do kraja, tu imamo taj okrugli kamen, on se nijednom nije završila njegova adaptacija. On je dugotrajni, ispalo je na kraju posle toliko vremena da je dugotrajni taj kamen iz turskog perioda nego te ploče. A nije zamenjen na trotuaru iz tog razloga što kafeđije tada i vlasnici lokala nisu imali dovoljno financijskih sredstava da oni o svom trošku su trebali to za zamene. I oni to jednostavno ljudi nisu mogli, što je rezultat je dao da nakon 30 godina se sačuvao taj duh stare čaršije u Valjevu. O problemu tešnjara govori se godinama unazad. Priče i ukazivanje na probleme do sada nisu urodile plodom, te ostaje jedno pitanje. Da li će tešnjar konačno ponovo zaživeti i biti ponos Valjeva?